Dobro jutro, dobri ljudi. Evo mene. Jedan kišni, a ipak radni dan ovdje kod nas na Salašu. Danas je dan gdje bih hteo da vam kažem nekoliko stvari, a to je da iako smo mi bili na nekom mini odmoru, ovdje nije manjkalo posla i nije da smo bili besposleni. Znači, organizovao sam malo neke stvari i ovdje su se uradile značajne stvari kao priprema za ono što tek treba da se desi i da se uradi, jer ipak bilo je lepo vreme i šteta je to bilo propustiti. I ja bih sada hteo da vam pokažem šta se to uradilo, evo, u jednoj kratkoj turneji od 3 minuta, znači ću vam pokazati šta se to uradilo ovdje kod nas dok smo mi bili na odmoru. Idemo da vidimo. Prvo, isekli smo ove lešnike. Znači, o čemu se radi? Jeste, znači, bio mi je jedan drugar koji inače ima lešnike i rekao mi je da ovo nije dobro. Znači, treba posaditi nove, ovo smo isekli. Tako da, to je jedan od poslova. Nismo stigli da završimo. Stvari, nisam ja ovdje ni bio, ali momci nisu stigli da završe zato što otišao je dan i tako. Ovaj agregat ćemo da sklonimo, sada neće više biti tu. Idemo da vidimo dalje. Ove motke ćemo iskoristiti za električnog pastira. To sam shvatio da mi je to bolje nego oni štapovi koje sam kupio plastični. Ovo ćemo, znači, iseći lepo, zabusti u zemlju i staviti one držače žica. Idemo da vidimo još šta smo napravili. Možda primećujete, a to je da sena više nema na polju. Znači, svo seno balirano i one roll bale smo ubacili unutar štale, tako da, ljudi, nema više problema sa vetrom, nema više problema sa kišom i sa ostalim stvarima. Sada je sva hrana obezbeđena. Onaj najlon sam, to ćemo u petak doći da pokupimo, pošto nas neće sada biti danas i sutra. Znači, to više nema. Znači, seno više nije napolju, to je jako dobro. Ovdje smo složili sve fosne, složili smo sve palete, sve što nam je smetalo. S drugim rečima, napravili smo reda i to je jako bitno. Znači, ne volim da mi bude svinjac i džumbus po dvorištu, tako da to je to. Ovo ćemo da zapalimo, to su neki ostaci lešnika koji ne valjaju ništa. Sljedeća stvar jeste ovo. Očišćena je štala, dakle, izđubrena je štala. Ljudi, mnogo đubreta i da vam kažem, bit će tu svega. Znači, bit će tu svega. Znači, kad budem imao više ovaca, mogu da zamislim šta me čeka. Od štale od 32 kvadrata smo dobili ovo što su ovce bile jedno mjesec i po dana samo unutra. Mogu da zamislim šta će tu da bude kada bude veća količina ovaca. Idemo unutra. Ovako sada izgleda unutrašnjost ove štale koja je počišćena. I Sale i ja smo došli do zaključka da je ovo sada idealno mjesto da se napravi jedna ostava za alat. Ne samo to, nego napravit ćemo tu neki radni sto i ovdje ćemo moći da raduckamo neke stvari. I napravit ćemo jedan prozor tamo da vidim ko mi dolazi. Sve u svemu, ovo je super, pociglat ćemo pod, stavit ćemo cigle na pod, imamo pociglano. Malo ćemo još ovo da doteramo, imam tu jedan neki panj koji treba seče i tako. Ovo je sada idealno. E sada, šta sam teo da kažem, i to mi je jako bitno da spomenem, neki ljudi su mi rekli da ovo će se da istrune amonijak, ne znam ja. Više od pola godine je prošlo kako su moje ovce bile unutra. I ja, ljudi, moram da vas demantujem. Ja sam ovo uzeo i malo sam pregledao taj donji deo. Zaista je, recimo, ovaj deo bio u đubretu. Ma nigde, ljudi, nije mrdnulo ništa. Znači, evo, došla mi je guska jedna. Tako da, ništa od truljenja. Ja ne mogu da kažem, ne znam, sad pazite, ljudi, 7 mjeseci je prošlo, ali
nigde nije ni načeto, nigde se ništa nije dogovorilo, jeste malo je možda prljavo, ali ma kakvi, super, šta je bilo? Šta je bilo? A, odi vam. Idemo sada u štalu da vidimo šta se tamo uradilo. Svo seno smo složili unutra. Svo seno smo složili unutra, ono sad izgleda ovako, zaštićeno je, super je. Rol bale su tamo, ovo je vamo, to neće tu stajati sledeće godine, ali ovaj, znači izaćemo gore na tavan, ali sada može ovde da stoji. Dok se one ne ojagnje, dok to sve ne prođe i ne sredi se, one će biti tu. Treba još da im dam sena, navalile su. Ovaj, sve u svemu ljudi, ovako izgleda sada moja štala. Postoji još dosta stvari koje sam pokrenuo umeđu vremenu, ali to ću napraviti neke posebne videe o tome. Tako da, evo moje ovce ćopaju. Sad ću da im dam još tamo da se ne guraju, mada eno vidiš one. Da, moram ljudi napravim. Moram da napravim valove, to u petak radim. To u petak radim, moram valove podhitno da im napravim, zato što sam shvatio da ovako dosta odguraju. Onda ja uvek moram da im nabacujem. I tako, jel jedete, a? Jel jedete? Ajmo, idemo napolje, vidite šta sam još uradio. E, tri musketara. A? Ljudi, počišćeno je sve. Ne volim nered, tako da mogu da kažem slobodno da je kompletno gradilište počišćeno. Idi be, beži. Ovaj, počišćeno je kompletno gradilište i sva ona drva što su bila, a ljudi, bio je pun kombi, znači ovaj, završila je u Šerpicinom studiju, tako da bit će sada lepih recepata na vatri. Sređeno sve, počišćeno sve, možemo da počnemo novu radnu sezonu uskoro, čim prođu ovi praznici i sve je spremno da guramo dalje. Ja vas puno pozdravljam. Složena građa, sređeno sve. Ljudi, idemo dalje, idemo da radimo. Ovo, samo da pokažem još ovde, znači smo složili ove fosne i grede i to. A momci su ovde iza onaj ostatak složili, pokrili najlonom. Fantastičan posao, ja sam jako zadovoljan. Ovaj, iskreno, fali nam još 6 meseci da se ovde pozabavimo nekim stvarima. I onda će ovaj salaš dobiti onu pravu sliku. Čekamo bageristu, nadam se će to biti u januaru. Nije do mene. A u martu bi trebalo ovo da zaista živne i da doživi neki preporod, da ovo bude nešto što ćemo moći da iskoristimo maksimalno i da proizvodimo svoju hranu. Ljudi, puno pozdrava. Vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav.